Često me pitaju ljudi zašto se vina pakuju u veće boce i tako dalje, da li to ima samo isključivo komercijalnu svrhu ili je tu u pitanju i nešto drugo. Pa evo da pokušam da vam odgovorim i odgonetnem tajnu u vezi sa Magnum bocama. Pa vino je lepo čuvati u Magnum bocama zato što pre svega ne sva vina. U Magnum boce idu vina koje to zaslužuju. Velika boca zaslužuje veliko vino. Prva i osnovna stvar to je da i preko nekih istraživanja je dokazano da se vina mnogo bolje i lepše čuvaju u Magnum bocama. Velika vina sa sazrevanjem 3, 4, 5, 6 godina dobije jedan sasvim drugačiju notu, sasvim drugačiji buke. Mnogo je manja izloženost kiseonika u većoj boci nego u onoj od 0,75 litara. Vinarija Aleksandrović ima 2 crvena vina koje se odležala u Magnum bocama, Regent i Rodoslov. Deluje masivnije, ozbiljnije, lepše kada poklanjate nekom bocu vina. Ova vina su zaista, imaju novu dimenziju. To su vina koje imaju veliki potencijal odležavanja. Ukoliko imate veći krug prijatelja sa kojima biste voljeli da podelite bocu vina, Magnum je pravo rešenje za to.